Ok, Sekiraši, ovo je video u kome ću da odradim upgrade Steam Deck OLED-a od 1 terabajta na 2 terabajta i da vam pokažem kako da instalirate novi operativni sistem, odnosno kad uradite upgrade. Hajde da krenemo korak po korak, odnosno šta vam je zapravo sve potrebno da biste uradili upgrade. CDK Offer je sajt specijalizovan za prodaju pristupačnih softverskih ključeva. Primera radi, ako iskoristite promo kod X, dobit ćete dodatan popust od 25% na Windows 11 OEM ključ. Sa X kodom Office 2016 Professional Plus paket kupit ćete po ceni od svega $30. Jako je bitno da vam napunjenost baterije ne bude veća od 50%, samo tako uradite da vam objašnjam zašto. Dakle, igrajte sa Steam Decku, radite mu šta god dok baterija ne padne ispod 50%. E tek onda se bacamo u novu akciju. Očigledno potrebno je da imate Steam Deck, bez toga neće da može. To ne može bez kabla. Ma može bez kabla. Potrebno je da imate taj SSD koji želite da ugradite. Ja sam ovdje konkretno izabrao Viper Gaming VP4000 mini, poprilično dobar SSD, mora da bude u formatu 2230. Šta to znači? To znači da je dugačak svega 30 cm i takav SSD staje u Steam Deck. A ono što je zanimljivo, da ovdje piše da je kompatibilno sa Steam Deckom i sa Asus ROG Ally-om. Oba uređaje smo praktično već vidjeli na X kanalu, tako da je izbor SSD-a pao na ovaj ovdje model od 2 TB. I ono što je mega zanimljivo, to ćemo pokazati kad budemo otvarali ovaj SSD, što nešto dolazi u paketu što vam treba, ali ako to nemate, naučite ove plastikice sa AliExpressa, ovo služi za otvaranje, vidjet ćete uskoro kako se funkcioniš u praksi, ali možda koristiti neku staru kreditnu karticu. Bitno je samo da to sa čim otvorate ne bude tvrđe od plastike samog Steam Decka, jer ćete u suprotnom izgrebati plastiku. E sad, šta nam je dalje potrebno? Potreban nam je jedan USB flash drive i potrebna nam je neka vrsta adaptera sa USB-A na USB-C, možete tako nešto da koristite. Možda koristite i nešto ovako, dakle s jedne strane USB-C, a sa druge strane da ima USB-A. Ili možda idete na varijantu čitača i SD kartice. Dakle, da bismo stavili operativni sistem novi, potrebno nam je USB flash ili SD kartica, sve jedno je. Ali kapiram da mnogo više ljudi zapravo ima neki USB flash drive negde, tako da sam se odlučio za ovu varijantu u ovome tutorialu. Inače, ja ovo prvi put radim, idemo korak po korak, ali suština je da mislim da sam skapirao što treba se radi. E sada, od alata možemo koristiti neki ovakav komplet, ali u principu šta nam je bitno? Bitno nam je da koristimo Torix veličine 6. Dakle, Torix veličine 6 i to je sve što nam je potrebno. Pa da krenemo po redu, pre svega moramo da pripremimo Steam Deck. Dakle, idemo definitivno na Steam taster i gasimo ga. Jako je bitno da se u potpunosti ugasi, ne da bude u sleep modu, nego da ga ugasimo. Idemo na shutdown, idemo confirm, ok. E sada, kada smo ga ugasili, stisnemo istovremeno plus taster za pojačavanje zvuka i power taster. Dakle, istovremeno. Sad ćemo uskoro ući u sam BIOS i nalazimo se u samom BIOS-u. Krećemo se ovdje na touchpad, uđemo u Setup Utility, idemo dole na Power i pod opcijom Battery Storage Mod kliknemo i onda on kaže System will be powered down if you select yes. Do you want to proceed? Yes. Šta smo uradili sa ovom opcijom? Sa ovom opcijom smo praktično rekli Steam Decku da se ni pod razno ne pali. Dakle, neće se upaliti ni u jednom scenariju korištenja, što je jako bitno dok radimo njemu. E sada, iskoristit ćemo ovu njegovu futrolu. Otvorit ćemo futrolu ovako i ukrenut ćemo Steam Deck ovako da bismo mogli pristupiti svim šrafovima. Šta je zanimljivo kod Steam Decka, generalno gledano u OLED varijanti, je to da su svi ovi šrafovi isti, ima ih 8 komada, dakle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ali nije kod svakog Steam Decka isto. Kod LCD varijante su drugačiji šrafovi, tako da ih pažljivo slažite u nekom ovdje rasporedu. Ja ću ih slagati kao da nisu isti, čisto ako neko bude koristio ovaj tutorial i na drugoj nekoj varijanti. Torix 6, idemo po redu, idemo od ovih srednjih šrafova. Ubacili smo naravno sve ovdje u futrolu da ne bismo pokvarili joypade, stavljam ovo kao srednji šraf. Idemo dalje. Možete ovako rukom da pridržavate dok ošrafljujete. Neki šrafovi će ići brže, neki sporije, ali cela suština je da ne žurite. Ok, skinuli smo ove gornje šrafove i stavio sam ih ovdje lagano. 1, 2, 3, 4, odnosno 1, 2, 3, 4, znači posle koji mi raspored. Opet ponavljam, kod Steam Deck OLED varijante su svi šrafovi isti. Mislim, to je sjajno što tako izveli, ne mora da razmišljaš. Ako nemate nešto ovako, uvek je dobra ona fora sa krep trakom. Okrenete krep traku naopako i jednostavno lepite šrafove za neku poziciju koja vam odgovara, odnosno nacrtate to sve. Jako je bitno da ovdje ne primenjujete nikakvu veliku silu, nego jednostavno prirodno. To bi bilo to.
Jako je bitno da nemate u slotu za SD karticu SD karticu. Zaboravi se, čovjek pogreši i onda može napraviti glupost, odnosno da imate jako glupu priču. Ideja je da s ovom ovde plastikom napadnemo praktično ovaj ovde deo i otvorimo Steam Deck, ali hoću da vam pokažem šta dolazi u paketu s ovim SSD-om, mada mislim da već vidite kroz ovaj ovde SSD šta dolazi u paketu. Uzet ćemo skalper. Dakle, mi u paketu dobijamo SSD, ali dobijamo i ovu ovde plastikicu, odnosno popularnu trzalicu, koja isto ovo radi. Ja koristit ću ovu trzalicu, a ne ovu veliku na koju sam navikao, iz jednostavnog razloga što je fora da kad kupiš ovu SSD dobiješ i ovu u paketu, što je stvarno Patriot sjajno izveo. Dakle, ovde je najbolje da napadnemo Steam Deck. I to će malo teže da ide. Pošto je meni malo neprirodan položaj ovde sa rukama, uvijek možemo ovako da ga naslonimo ovde. Cijela ideja da uđemo ovde i da otvorimo, pošto ima više žabica. Evo ga nas, unutra smo. I sad samo povlačiš ovo praktično ovako u krug. Polako. Okrećeš ga, paziš na sve. Manje više će krenuti ovo po inerciji sve da ispada. Već ovde smo ga lagano otvorili. Idemo sad na drugu stranu. Ok, sa svih strana smo otvorili. I sad na kraju i ovde. I kad to uradimo, mi praktično pristupamo Steam Decku. I opet ćemo ga uredno vratiti ovde. Tamo možda imamo kako izgleda zadnji cover. Dakle, ovo se samo klikne i to bi bilo to. Koja je razlika između klasičnog Steam Decka i OLED varijante? Ovde ispod se nalazi SSD, bukvalno u ovom ovde području. Da bismo tome pristupili, moramo da odvrnemo dva šrafa. Jedan šraf je ovde i jedan šraf je ovde. I ovde imamo ovaj kabel koji prolazi ovuda. Mi možemo sada da odlepimo ovaj kabel odavde, ali to je mnogo glupije rešenje. Šta ćemo da uradimo? Praktično ćemo ovde da podignemo ovu kvačicu i da izvučemo ovaj flat kabel. Ali pre toga, pametno je da oslobodimo bateriju. Bateriju oslobađamo tako što praktično povučemo ovde ovu kvačicu. Mada, sorry, kad budemo sve otvorili, bit će lakše. Hajdemo prvo da koristit ću isti ovaj šrafcik jer odvrnemo ova dva šrafa. Ova dva šrafa nisu ista. Donji je duži, a gornji je kraći, da znate. Dakle, da bi oslobodili ovaj kabel, ovde stavite isto ovaj šrafcik jer, ovako na ivicu ovde, i samo podignite i podigla se ova praktično sigurnosna ručica, da je tako nazovemo. I sada možemo da pažljivo izvučemo kabel. A ako nemate profin picetu i ovo će završi posao, odnosno klasično za nokte, možda je čak i bolja u ovom slučaju. Mada ovde kod kabla gore pozadi imamo mogućnost da povučemo to, znači bukvalno se uhvati ovde gore. I sa ovim kablom samo polako. Dakle, oslobodili smo kabel, samo pažljivo sve radite, nigde ne žurite. Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House. Čekirajte link u opisu. E sada, kada smo to uradili, možemo ovaj plate da podignemo. I jako je bitno pazimo na ovu ovde tačku. Šta je ovo ovde? Pa jednostavno, tu ima gomilo neki kabelo koje prolazi. Tu mora baš da se pazi, jer kada ovo budemo podigli, tu ima još par nekih dodatnih kabelova i mi sad možda pristupimo SSD-u. Ali pre pristupanja SSD-a, ovo ćemo ovako da oslobodimo ovde. Pre pristupanja SSD-a, bitno je da izvučemo bateriju koja se nalazi ovde. Ne želimo da radimo sve pod strujom. Možemo isto ovu šesticu koju smo koristili da koristimo i za izvlačenje samog konektora. A možemo i da iskoristimo ovu ovde ručicu da povučemo. Mada nisam iskreno zadovoljan kako je ova ručica izvedena. Ali evo, konektor za bateriju je skoro izašao. Samo pažljivo s ovim konektorom do kraja. Malo je pipavo ovo. Ali evo, konektor se nalazi sad sa gornje strane. I ne smeta ničem, odnosno ne napajamo više Steam Deck nikako, to je jako bitno. Gde se nalazi SSD? Ja ću pažljivo ovo da okrenem ovako da biste vidjeli. SSD se nalazi ovde. Isti onaj Torix, nećete poverovati. Otvaramo SSD, stavljamo šraf ovde i vadimo naš SSD. E sad, ono što ćete primetiti da ovde postoji i taj jedan mali shield koji želimo da sačuvamo. Bukvalno smo izvukli SSD i ovaj shield smo sačuvali, neka ga ovde za trenutak. Ovaj SSD je korišćen i šta je sjajno kod ove cele priče upgrade-a, što sam kupio i očekujem to sa AliExpressa, mi stigne jedna mala fioka za ovaj SSD. Bukvalno u kockicu ću moći da ubacim ovaj SSD, tako da mogu da koristim i dalje na Steam Decku ako ga priključim, a pored toga mogu da ga koristim i za prenos podataka i slično. Dakle, ovaj od 1 terabita naravno da nećemo da bacimo, sačuvat ćemo ga jer je jako bitan. Međutim, uzimamo ovaj ovde SSD, sada, od 2 terabita, što jeste bila ideja za upgrade. Ubre,
Patriotas je ovo napravio i jedva ću ga izvući. Vraćam ovaj shield, šta je neka ideja da ovdje piše gore tekst, to je sa gornje strane. I ubacujem u SSD, pažljivo gledamo da prođe i ova termoprovodljiva nalepnica. Moramo malo da se poigramo sa tim. Evo ga, polako navlačimo ovu čarpicu, da to tako nazovemo. Vraćamo SSD na mjesto, može samo na jedan način duđe. Uzimamo šraf, spuštamo ovo, šrafimo šraf, ništa ne pretežemo. Pažljivo vraćamo konektor za bateriju. Sada kada je SSD ubačen možemo da vratimo. Tu može da nam pomogne opet ova šestica. Onda moramo da ga povučemo ovako i da mu nađemo ugao pod kojim će da upadne. Dobro. On će sad ući sam, proverimo sve još jedan put. Ok, pažljivo smo to uradili. Vraćamo pažnju ovo i gledamo da ne savijemo ovo ovdje. Ovo je jako, jako bitno da se ne savije. To praktično znači da ovo mora malo se podigne. Pratite prstom sve. To mora dođe na ovu poziciju za šraf. Jer ovo prolazi praktično, jedan od onih 8 šrafova su ova dva šrafa ovdje. Shield, odnosno ovaj štit, pažljivo vraćamo. I odmah ćemo zašrafimo sve. Koristimo i donji šraf, naravno. Ne šrafim ga do kraja, uzimam gornji šraf. Gornji šraf ide ovdje. Sada malo ovo dotegnemo, ne preterujemo naravno, i vidimo da li se ovo ovdje gađa, gađa se, pritisnemo malo prstima sve ovo ovdje, odlično, i ostalo još samo da vratimo ovaj ovdje kabel. E sad ovaj ovdje kabel treba da ubacimo ovdje u slot, skapirat ćete kada je upao lagano, bukvalno ne možda pogrešite, i onda samo spustimo ovo, bukvalno. I kabel je na mjestu, i u principu mi smo sada spremni da butujemo Steam Deck, odnosno da se bavimo samim softverom, to je bilo to što tiče hardverskog dela. Naravno, vraćamo sve ovo nazad, ovdje imamo orijentaciju ovako. Ono što u principu ne moramo da radimo, ne moramo da šrafimo ništa, još uvek, jer će sve ovdje da praktično upadne u ove žabice. Zašto ne šrafimo? Pa možda ćemo imati neku intervenciju, dodatno možda neki kabel nismo povezali kako treba i slično. Tako da ne šrafite sve ovo opet. Ali, u principu, sad je bitno pređemo na softversku instalaciju. Šta sad dalje radiš? Ništa, sedneš za računar, poneseš USB flash, sad u zavisnosti od toga kakav računar imaš, što ćeš da koristiš, odnosno potrebno se instalira recovery image na flash, odnosno se napravi bootabilni drive. U slučaju Windowsa koristi se Rufus. Inače, Valve je napravio jako lepu pustu za to, tako da vas vodi po koracima i nema greške sa tim. I bukvalno odete na tu stranicu, u opisu pronađite link, kliknete na skidanje images, kliknete na Rufus, skinete Rufus, ubacite USB flash drive računar, pokrenete Rufus kao admin i selektujete image koji ste skinuli i sačekate nekoliko minuta, koliko to minuta, pa zavisit će od brzine upisa vašeg flasha. Ono što je bitno da sam napomenuo da flash mora da bude od 8 GB minimalno, ja sam stavio 16 da ne fali, ali sam image je veličine 2.5 GB. E sada, iskoristim ovaj ovdje adapter, priključim u Steam Deck ovdje, ovako, kliknem istovremeno na power taster i na minus taster i kad čujem zvuk, pusti minus taster i ući ću u boot menu. I sada uđemo u boot manager i želimo sa USB flash diska sve da radimo. Ok, kliknemo tu. I evo što se dešava. Uskoro bi trebali da uđemo u desktop mod, dakle samo čekaš, ne žuriš nigde polako. Treba vremena da sad on otpakuje ovaj boot ceo, ali ući ćemo u desktop mod. Da imamo par nekih opcija, ali pokazat ću vam koja je nama bitna u ovom momentu. Piše za neke stvari fail, da to ne znači da je nešto loše, jednostavno ne može nešto da inicijalizuje ili uradi. Vjerojatno je pokušao sa postojećeg SSD-a da postoji recovery deo, odnosno SSD koji smo izvidjeli da to nešto vrati i slično, ali suština je da mi sad idemo sve sa flasha, pa polako. Šta se ispostavilo? Ispostavilo se da mi flash ne radi kako treba, tako da postoji i ta mogućnost, otud one fail greške, mada sam čitao da to ne mora obavezno bude uvijek problem. Uglavnom, ako držimo plus i power taster, i kad čujemo da zazviždi, samo ga pustimo, ulazimo u sam BIOS i ako idemo u sam setup, vidjet ćemo da je SSD instaliran ovdje, odnosno da imamo 2 TB, to je jako bitno. E sada ugasimo samo, držimo minus i power taster, puštamo minus i on upada sada u boot mod, kliknemo ovdje i sada opet čekamo. Evo, podiže se operativni sistem, sad ćemo ući u taj desktop mod, treba malo vremena, treba sačekati. Uglavnom ovo je dosta čekanje, najuzbudljiviji deo je naravno bio kada sam otvorio sam Steam Deck. Još ga by the way nisam zašrafio, jednostavno dok ne budem 100% siguran da je to to. Ali u principu kad budemo došli do tih opcija, tu je neka suština. Welcome to KDE Plasma, ok, idemo next, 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 finish. E,
to su te četiri opcije. U principu, pročitajte šta koja opcija radi, sve lepo piše. Nama treba re-image Steam Deck, dakle dvoklik. Idemo proceed. I praktično krećemo sada u instalaciju operativnog sistema. Sada je samo potrebno da se čeka dok ne uđemo u Steam OS i to bi bilo to. Pa kad uđemo u Steam OS da vidimo da li smo dobili 2 terabita. Što bi se reklo, samo se malo sačeka i to je to. Dosta se čeka u ovom video materijalu. Ali kad idemo ovde pod storage, vidimo da imamo na raspolaganju 1.8 terabajta, odnosno ubacili smo SSD od 2 terabajta i on je neke stvari zauzeo i sada samo se opet bacimo na download igara i slično. Eto se, Kiraši, videli ste da je poprilično jednostavno. Imali smo problem sa flashem, namerno nisam teo da izbacim taj deo sa flashem, jednostavno stvari će se takve dešavati, tako da pazite na to, jer cela poenta je da koristimo neki pravi scenario. Nisam znao da je taj flash loš, ispostavilo se da ima bad sektor i zbog toga operativni sistem nije te lepo se instalira, ali van toga instalacija je pošla poprilično glatko. Ostanite mi još tri, a mi nastavljamo sa ovim handheld serijalom.